Unutrašnji GPS. Za one koje ne znaju, GPS je navigacijalni sistem koji je povezan sa satelitima i ja ukucam određenu adresu, dođem do te destinacije gde želim da dođem. I to je pojenta, gde želim da dođem. I o tome bih volio da govorimo danas. I na početku bih volio da postavim jedno pitanje, a to je pitanje koji je tvoj konačni cilj. Drugim rječima, koja je želja nadilazi sve druge želje u tvom životu? Da li možete biti iskreni u sebi i odgovoriti u sebi na to pitanje? Svi imamo navigaciju na telefonu i to, to je fenomenalna stvar zato što evo ja sam prošao nekoliko glavnih gradova i nikad se nisam izgubio zato što ukucam na telefonu gde hoću da dođem i odvede me na to mesto i čak nisam ni, ni, skoro nikad ni koristio gradski prevoz, jako redko, zato što svugde sam i mogao peška da idem. Fenomenalno. A, A šta se dešava, na primjer, ako ja hoću da odem u Beograd, ja okucam adresu koja me vodi do Zrenjanina. Ja dođem u Zrenjanin i iznerviram se i kaže, pa kako je ovo moguće, ja sam teo da idem u Beograd. Rešenje je jednostavno. A, GPS me odveo tamo gde sam ja ukucao da me odvede, gde su me koordinate vodile. Šerovanje GPS koordinate je jedna stvar koju hrišćani treba da radi u duhovnom smislu. Za jedan primer, nedavno u Africi bili smo u poseti nekih plamena, imali su jednog vodiča, nas dvojice smo išli. I, i kad su se vraćali, pošto je već pao mrak, bilo osam uveča u, sedem, u šest zalazi sunce, kad su se vraćali, A, izgubili smo se i to je bio mrkli mrak, ništa se ništa se nije videlo, pre sa telefonima smo nešto malo svetlili i i naš vodič se izgubio i nije znao da je treba da dođemo i nismo mogli da dođemo na dogovoreno mesto a, gde su trebali da nas čekaju da da nas pokupe autom pa da nas voze nazad nazad do do sme, smeštaja. I šta sam onda uradio? Hvala Bogu, usred savane ima, ima, imate 4G signala, pun signal. Ja sam samo preko messengera šerovao ili podelio svoje koordinate vozaču. I on je uživo mogao da prati gde se ja nalazim i došao je kolima terenskim kolima do mene i pokupim me i sve je bilo u redu. I na isti način, naposto Pavle šeruje svoje ili deli svoje GPS koordinate a to nalazimo u Filipljanima 3.14, trčim ka cilju da dobijem nagradu radi koje me je Bog u Isusu Hristu pozvao na nebo. Koje su tvoje koordinate? Da li su tvoje koordinate da uživaš u određenom životnom stilu? Da li su tvoje koordinate da budeš financijski stabilan, siguran, da budeš zdrav, da imaš sreću, I većina od nas želim ove stvari, ovo su lepe stvari koje, koje čovek može poželjeti, ali, ali koja je ta želja koja prevazilazi sve druge želje u tvom životu? I važno je odgovoriti na ovo pitanje iskreno, zato što Ono što nam je najvažnije će odrediti našu konačnu destinaciju. Put ka različitim tačkama može da krene iz iste pozicije, ali u jednom momentu taj put će se razvojiti. Da li vidimo takav primjer u Bibliji? Da. Na primjer, bogati mladići. On dolazi kod Isusa i kaže šta treba da uredim da bi nasledio Carstvo nebesko. I Isus vidi da on ima neki problem. On, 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 on savršeno drži zakon. Znači, on je moralno etičan i čista osoba. po zakonu je super, ali Isus je vidio da će doći jedan moment u njegovom životu kada će, kada će Bože volja diktirati ovo, a, a njegovi prioriteti diktirati nešto drugo, a on će izabrati ovo, ove njegove prioritete. I zbog toga mu kaže, prodaj sve, podeli siromasima, siromasima. I šta je on uradio? On je otišao žalostan. Ako je tvoj kranji cilj da imaš mnogo prijatelja i, i da budeš u društvu prihvaćen, maksimalno poštovan, onda možeš proći kao Aron. Aron, njemu su tapšali kada je izgradio to zlatno tele. A, I kako je... Kako je završio, kako se završila cela priča? Haos, katastrofa. Nekada pravimo kompromise da bi odgovarali društvu. Krenemo od, krećemo od malih kompromisa, ti kompromise postaju sve veći i veći i na kraju shvatimo da smo totalno omašili naš cilj. Ukoliko, ukoliko vam je cilj da budete uspešni, uspešni u službi, na primjer, da lečite ljude od duhovnih i a, telesnih bolesti, možete proći kao juda, vrlo zanimljivo. Čak i paradoksalno, zašto zato što ljudi bio među 12 najbližih ljudi uh, Isusu Hristu. On je išao sa drugim apostolima, oni su zajedno lečili uh, ljude, propovedali evanđelje. I šta je bio njegov kraj? Kakav je bio njegov kraj? Tuga, svi znamo. Njegov završetak je bio tragičan. I to jeste jedan paradoks. Ponovo postavljam pitanje: koji je tvoj konačni cilj? koji je taj cilj koji nadilazi sve druge ciljeve i želje u tom životu. Podelio, ih, podelio bi primer još jednog bogatog mladića. Ovoj bogati mladić žive u Egiptu. Ovoj bogati mladić je bukvalno mogo da ima sve u životu što je, što je poželeo. On je živao u, vreme, u vremenu kada su Egipćane bili najmoćnije nacije na celom svetu. Mojsije, njegovo ime je Mojsije. Mojsije je bio odgojen bez nedostatka hrane, novca, obrazovanja. Mogao da ima šta god je žele u svom životu. Putovao bez ograničenja na državnom budžetu. Verovatno da da je živao u današnjem vremenu, imao bi novi iPhone u zlatnom izdanju sa egipatskim reljefom. On je mogao sve to da ima. Nikad ga nisu terali da očisti WC, da, da, da pospremi svoju sobu, da opere suđe, da pokosi travu. Ima je jedan takav život koji je mnogima danas san. Volili bi da žive na takav način. Njegov život je prosto, prosto bio savršen po nekim današnjim svetskim standardima. Ali je vrema 11.24 kaže sledeće. Verom je Mojsije, kada je odrastao, odbio da ga zovu sinom faraonove kćeri. Radi je izabrao da zajedno s Božim narodom bude zlostavljan, nego da nadkratko uživa u grehu. Zašto je Mojsi ostavio faraonove blagoslove? Zar nije mogao da služi iz, iz njegovog doma? O, mogao da služi, ali njegove koordinate su bile drugačije nameštene. Sledeći stih kaže, nemilost u kojoj je pao kao Hristos smatra je većim bogasom od egipatskog blaga, jer je svoj pogled upravo u nagradu. O kakvoj nagradi je reč? Znate, Mojsi je doživao veliko čudo na Sinaju. On je video Boga, on je lično susreo Boga. Jedina osoba u Bibliji koja je videla Boga i to sa leđa, zato što ne bi mogli da podnesemo Božju slavu, da ga vidimo s licem u lice. A za to vreme šta su izredci radili? igrali oko zlatnog teleta. I to je bio jedan tragičan moment i narod je pretrpeo kaznu zbog toga. Nakon toliko čuda što je Bog, koliko je Bogu uradio za njih, oni su i dalje gunđali i napravili sebi i drugog Boga. I pogledajte šta Bog kaže Mojsiju. Idi odavde ti narod koji si izveo iz Egipta i kreni u zemlju za koju sam se zakleo Avramu, Isaku i Jakovu, rekavši da ću je vašim potomcima. Pre tobom ću poslati anđela i starati Hanance, Amorejce, Hetite, Perižane, Hivice, Jevusejce. Idite u zemlju kojom teče med i mleko, ali ja neću poći s vama. Zamislite da vam je Bog obećao da ćete uskoro naslediti jedno mesto da je život idealan da teče med i mleko i to je njegov poklon za vas i sad se nalazite u Sahari jedete svaki dan isto često se žedni, bog vam pomaže daje vam vodu ali ali ishrana je jako jednolična i teško je suvo je toplo je sigurno biste doživeli sigurno biste želeli da da da, da doživite malo a, malo lepše a, okolnosti za za život Pogotovo zato što znate da ste dobili poklon od Boga. Poklon koji čeka na, na vas. I isti taj Bog sada kaže, znači ja ću sve učiniti, ja ću otarati sve te narode koji su, koji su z, z, se uselili u tu zemlju dok ste vi bili u Egiptu, ali veliko ali, ja neću ići s vama. Zbog toga što ste uradili oko zlatnog teleta. Da li možete ovo da zamislite? 430 godina su bili u ropstvu i konačno je došlo vreme kada, su, kada, kada je Bog ispunio svoje obećanje i nikakvu borbu ne moraju voditi za hanansku zemlju I moj je možda mogo tu da se pokaže kao pravi vođa. On ih uvodi u kanansku zemlju i svi ti narodi samo beže. Ali zapazite, moj se je odgovor. Ako sam ti ne pođeš s nama, onda nas ne i ne vodi odavde. Odakle da ih ne izvede? Da se zetim, oni su bili na mestu manjka, na mestu suše, na mestu nevolja, stresa i moj se daje zapanjući odgovor. Odgovor je sledeći na osnovu ovog stiha. Ako moram da biram između, između poteškoća, a da je tu tvoja prisutnost i, i, a, i blagostanja bez tvoje prisutnosti, onda ja biram poteškoće i nevolju i stres, ali da znam da je to prisutnost tvoja. Da li je, je poludeo? Ko bi danas dao jedan takav odgovor ako već Bog nudi takvu ponudu? Moj sije GPS je bio namešten na no, ono najbolje i zbog toga je umeo da napravi najbolji mogući izbor. Pa čak, čak i kad mu je Bog ponudio sve uspehe u životu, čak i tada izabrao mesto manjka. Moj sije cilji, njegove GPS koordinate su bile nameštene na poznavanje Boga. Intimno. E, zato što nikoga ne možemo poznavati ukoliko ne ulažemo u, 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 zajednicu, ukoliko, ukoliko ne ulažemo vreme da upoznajemo tu osobu. Mi možemo da znamo za nekog i na kraju krajeva, vi koji gledate ovu, ovu emisiju, gledate zato što nešto znate o, Boga, o Bogu, nešto više želite da saznete o njemu. Ali naše poznavanje Boga proizvodi isključivo iz našeg prisnog zajedništva s njim, iz našeg druženja sa njim. I zamislite kako zadovoljstvo je donelo Mojsijev odgovor Bogu. On, on, on je najsrećniji kada, kada biramo njega preko svega drugog. I znate šta je rezultat uživanja u Božoj prisutnosti? David kaže u psalmu 25.14 i predivno to opisuje. Gospod je prisan s onima koji ga se boje. Jevrijska reč sod označava prisnost, ovde, ovde je preveden kao prisnost. Ali to ima četiri značanja. Prisnost, tajna, prijateljstvo i zajedništvo. Jedna sitna reč od, od, od tri slova, ali jevrijski jezik ima tako duboko značenje da oni sa, sa, sa kratkim rečima i sa kratkim rečenicama izgovaraju velike dubine. I kad biste vi savršeno znali jevrijski i kad bi čitali ovaj tekst na taj način, vi bi se shvatili da ovaj tekst ima četiri značenja. Prvo značenje, gospod je prisan sa onima koji ga se boje. Bog deli svoje tajne sa onima koji ga se boje. Da li vi imate tajne? Ja sam siguran da imate tajne. I vi delite svoje tajne sa ljudima sa kojima ste najprisni, sa kojima imate, u kojima imate najviše poverenja i najviše vremena provodite sa njima u razgovoru i druženju. Treće značenje je prijateljstvo Bože je za one koji ga se boje. I četvrto značenje, značenje Bog je u zajedništvu sa onima koji ga se, koji ga se boje. Sad, šta je, šta je strah gospodnji? Bog je u zajedništvu sa onima koji ga se boje. Ono što, ono što možemo zaključiti, odmah na početku da se ne radi o, o, strahu od Boga. Postoje razne teorije, ali ono što, ono što smatram da, da jeste biblijsko, ja strahujem da ne izgubim taj odnos sa Bogom koji izgrađujem. Zato što djavo vuče i vuče stalno da, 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 da prekinem taj odnos. Ja strahujemo od toga. Kad pogledate Isaje 11, Isaiju 11 gde imate proročanstvo o Isusu Hristu, kaže da da Isus bio pun straha gospodnjeg, Znači, Mesija će biti pun straha gospodnjeg. Kad pogledate Isusov odnos sa ocem, ne vidimo nikakav strah u njegovom životu. Vidimo konstantno druženje i vidimo da na kraju njegovog života on je strahovao od toga da će biti odvojen od Boga. Za njega je to bilo nešto najužasnije. I Biblija kaže kada mi imamo takav odnos sa Bogom, onda je Bog naš prijatelj, on deli svoje tajne, on se, on se druži sa nama, on je u zajedništu sa nama, on je prisan sa nama. To je predivna poruka Svetog pisma. Augustin crkveni otac iz četvrtog veka kaže, što je rekao, zaljubiti se u Boga je najveća romansa, tražiti ga je najveća avantura, pronaći ga je najveće ljudsko postignuće. To je bila Mojsijeva želja. Takav je bio Mojsijev strah gospodnje. I s ovim odlukom on je zauzeo sledeći stav. Vreme u Božoj prisutnosti je dragoceni od vremena u, od, od vremena u kome može uživati u njegovim blagoslovima odvojen od njegove prisutnosti. Sa druge strane, on je, on je verovao da Bog ispunjava svoje obećanja. Iako Bog je obećao da će on uvede narod u Hanansku zemlju, on će to i učiniti kad tad. Jeste učinio je 40 godina kasnije, ali je učinio kako je moguće da je moj imao toliko drugačije programiran GPS od, od ostalih Izraelaca? Prema kojem odredištu je moj vodio Izraelce? Većina, većina kaže prema obećenoj zemlji. I to je ono što mi naučimo zato što znamo da je moj njih uveo u obećenu zemlju. Zato je skoro. On je um, um, umrao pre nego što je, su ušli. Ali on, on ih je vodio. Ali moj nikad nije rekao faraonu hoću da ih vodimo u neku drugu zemlju. Uvek je rekao, evo, Jedan primer, pustimo i narod da ide da mi služi u pustinji. Sedam puta je ovo ponovio Faraonu. Sedam puta. Moj cilj je bio da odvede Izrael do Sinaja da bi oni doživjeli Božju prisutnost, da bi oni videli ko ih je oslobodio, da bi upoznali njihovog osloboditelja. Zašto ih nije odmah uveo u obećanu zemlju? Jer bi onda to stavio Božje obećanje iznad Boga. A to je pogrešno. To je to, to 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 je, to je onaj sa početka koja je želja nadilazi sve druge želje, da li da uđeš u neku obećanu zemlju koju ti Bog obećava ili da upoznaš Boga, da budeš u prisnom odnosu sa njim. Da li smo mi u opasnosti da da nam se desi ista stvar? Ili da li nam se dešava ista stvar da živimo živimo u konzumerističkom društvu i, i funkcionišemo po principu usluga za uslugu. Ja činim neku uslugu ili platim i dobijem uslugu ili dobijem proizvod. I, i, i tako nam je teško da prihvatimo da je spasenje besplatan dar I toliko nam, je, toliko nam je lako da propustimo prisnost sa Bogom, da osetimo, toliko je lako da ne osetimo važnost toga i kad nam savez govori da ne možeš bez Hrista, onda često odnos sa Bogom postaje alat da bi dobili spasenje da bi dobili blagoslove našeg carstva. U suštini ono što mi radimo da bi vi više želeli carstvo nebesko, više, više bi želeli ovo nego ovo. A Biblija govori o takvom odnose sa Bogom da kad čovek doživi tu prisnost, kad uživa u Božoj prisutnosti. Znači, on želi da bude njemu još bliži, da, da bude ne samo duhovno blizak, nego i fizički blizak, blizak u njegovom carstvu i da ih ništa više ne razvaja nikad više u životu. Jer kad Isus ponovo dođe, odlučujuća rečenica će biti ja tebe poznajem. Odakle to znamo? Setite se parabole o deset devojaka. I, i, I pet lude devojke su malo zakasnile na svadbu kad je mladoženje već došao i one kucaju na vratima i otvara mlado, mladoženje. I on hoće one da uđu, ali šta kaže mladoženja? Ja vas ne poznajem. Poznanstvo sa Bogom je najvažnija stvar koju mi možemo izgraditi na ovoj zemlji. Jedan pisac, autor kaže, malo i lično poznanstvo sa Bogom je vrednije od velikog znanja o njemu. To su, to su moćne reči, reči. Upravo je ovo odredio kontrast između Mojsija i Izrela. Mojsija je poznavao Boga. Izrael je samo znao o njemu. Kakav je bio Izraelov život u Egiptu? Užasan. Pičovani stalno, puni sa ožiljcima. Uvek su gradili nešto za druge ljude, nikad baš za sebe. Katastrofa. U, u, mučili su ih, tretirali su ih kao životinje. I I celi život su gradje, gradili tuđe građevine, bili i oni su bili izbavljeni iz takvog stanja na jedan čudesan način i samo nakon kratkog vremena oni počinju da gunđaju. I ono što mene mene fascinira u negativnom smislu, oni hoće da se vrate u Egipat. Evo pogledajte ove stihove. Zar ne bi bilo bolje da se vratimo u Egipat? Ili bolje nam je Egipćane služiti? Sad uporedite Izraelov život u Egiptu sa Mojsevim životom u Egiptu. Realno, a, ko ima razloga da gunđa? Mojse ili Izrael? Mojse je koji imao sve ili Izrael koji nije imao ništa? Mojse je koji uživo ili Izrael koji se mučio? Ja mislim da ne postoji veća razlika između blagostanja, ultimativnog blagosla, blagostanja i, i katastrofalnog mučenja. Ne postoji veći kontrast. I poku iz ovog primjera je da i mi često gunđamo zato što nismo doživjeli prisnost sa Bogom. Kao što nije ni Izrael doživeo. Ja sam znao Bogu puno da se žalim. Kad god mi se dešavalo nešto negativno u životu, a Bože, zašto ovo, zašto ono? A kad sam doživao prisnost sa njim, u jednom momentu kad me opet kad, kad se opet desilo nešto loše, što nije bilo ba, baš po mojim očekivanjima, teo sam da postavim pitanje zašto Bože, to čuveno pitanje zašto Bože, ovo odmah uvek Bogu pripisujem krivicu. Ali u tom momentu sam zastao. I znate te momente kada se ti dotakne i, i kada želi da vas odvede u drugom pravcu, I onda, sam, I onda sam, tada sam donao odluku da neću nikad više u životu da postavim pitanje zašto Bože? nego ću sve što se događa oko mene može biti zbog moje krivice ili ne mora biti zbog, zbog, zbog moje krivice, ali Bog će upotrebiti tu situaciju za moju izgradnju. I tako treba da shvatimo sve što se događa oko nas. I od tada je ja uvek kažem, Bože, hvala ti na problemima, zato što znam da me u tim momentima i te kako izgrađuješ. I moram da vam reći da mi je, da mi je mnogo lepše ovako. Moj si je doživo tu Božju prisnost kod goruće grma pa i na Sinaju Izrael imao sličnu mogućnost, ali oni su odbili tu mogućnost. Evo, pogledajte tekst 2. Mojsijeve 19. Videli ste šta sam učinio, kaže Bog, sa Egiptom, kako sam vas nosio na orluinskim krilima i doveo vas k sebi. Bog kaže, k sebi sam vas doveo. Sad razmislite o tome, glavna srha oslobođenja Izraelaca je je, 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 bila da Bog Izrael dovede k sebi, da oni njega upoznaju, da narod stupi u odnos sa Bogom. I to je Božja želja za tebi danas, da istinski doživiš taj odnos, taj, tu, tu, prisnost sa njim. Zato što kad doživimo prisnost sa njim, onda se GPS podešavanja menjaju. Onda naš životni pravac postaje drugačiji i, i, i te koordinate nas vode u Božju blizinu, u Božju prisutnost. I, i, i te koordinate su mnogo važnije od nebeskih koordinate, zato što Šta će nama ono što Bog obećava ukoliko ne poznajemo Boga? Ili šta će, šta će poklon oca detetu kada dete ne poznaje svog oca? Prvo dete treba da upozna svog oca i onda poklon ima težinu. Pogledajte šta Bog kaže. Ako mi se budete potpuno pokoravali i držali sa mog saveza, bit ćete mi drago, dragocena svojina među svim narodima. Iako je ceo svet moj, vi ćete biti, Vi ćete mi biti carstvo sveštenika i svet narod. Da li su vam poznate ove reči? Ove reči dobijemo kao obećanje u Novom Zavetu. Te reči važi za nas pod Novim Savezom. Idemo dalje. Gospod reče Mojsiju, idi narodu i osveštaj ga danas i sutra. Neko operu u odeću, a trećeg dana neka, bu, neka budu spremni, jer će se trećeg dana Gospod spustiti na Sinajsku goru na očigle celom narodu. Zapamtite taj detalj da, mor, da su morali opreti svoje haljine. I onda, Bog je došao na brdo trećeg dana, ali reakcija ljudi je bilo razočaravajuća. Pobegli su od njega umjesto da mu dođu bliže. Rekli su, moj ti nam govori, a mi ćemo slušati. Ali nemoj da nam govori Bog da ne poginemo. Izraelci nisu mogli da ponesu Božiju prisutnost, zato što su još uvek imali Egipat u srcu. Još uvek su više, više svoje interese umesto Božije. I Božja manifestacija pred njihovim očima je otkrio, otkrila njihove koordinate koje nisu bile spremne da, se, da, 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 da oni promene. Oni su morali da operu svoje haljine. Zašto? U Starom Zavetu spoljašnje aktivnosti su ukazivale na duhovne realnosti, na unutrašnje realnosti. Da li se mi kupamo pre nego što se molimo Bogu, na primjer? Ne. Znači, mora, znači, Egipta je još uvek bila na njihovim srcima. I to je nešto od čega mi moramo da se oslobodimo. Zato što Egipet u Bibliji je simbolika greha. Čega Egipat je simbol greha i biti u Egiptu u duhovnom smislu znači biti rob grehu ili imati želju koja je veća od želje za Božjem prisutnošću. Sad, Kako to danas izgleda? Kako primijeniti ovu poruku u praktičnom životu? Da li može neko da ima svetovne navike, prljavštine, a da ima istinski odnos sa Bogom? Da li može neko svesno da živi u nemoralu, u, u grehu, da bude zavisnik od nečega što uništava njegov život, da a, da živi u negativnošću, da živi takvim životom koji kritikuje, osuđuje druge ljude a da ima istinski da da ima istinski odnos sa Bogom? Ne može. Često možemo da imamo GPS koordinate koje su u suštini korisne, ali ukoliko su važnije od od koordinate koje nas vode u Božoj prisutnost, onda smo omašili naš životni put. Apostol Pavle citira Božje obećanje Izraelu u Novom Zavetu. Kaže, kao što Bog reče, prebivat ću u njima i hodati među njima. I ja ću im biti Bog, a oni će biti moj narod. Stoga, izađite između njih i odvojite se, govori Gospod. Ništa nečisto ne dotičite i ja ću vas primiti. Ja ću vam biti otac, a vi ćete mi biti sinovi i kćeri, govori Gospod, svedržitelj. Pošto dakle imamo ovo obećanje, očistimo se, dragi moji, od svega što kalja telo i duh, usavršavajući svoju svetost u strahu pred Bogom. Pavle ovde citira obećanje koje je Bog dao Izrelu na Sinajskoj gori. I to Božje obećanje važi i danas u Novom, u novom Savezu. Da smo mi Boži sinovi i kćeri. Bog izražava svoju želju za istinskim odnosom i njegova čežnje je da ostvari taj dubok odnos sa nama. Da li neko želi da se očisti pogrešnih koordinata u svom životu? Je to je ono što Bog želi. Kako da se očistimo? Sobstvenim trudom ili so, sobstvenim usavršavanjem, držanjem određenih pravila ili zakona? Ne. To može biti sve jako dobra maska da se mi, mi, mi sakrivamo iza toga, da se predstavimo kao dobri ljudi, u, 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 u suštini smo truli iz unutra. Čistimo se Hristovom krvlju. To je jedini način, ne postoji ni jedan drugi način. Kako se to dešava? Kako znam da sam očišćen tako što će zakucati svoje GPS koordinate u Božju prisutno... kod Božje prisutnosti, da me uvek vode u Božju prisutnost, da uživam u njegovoj prisutnosti. I to stalno naglašavam uživanje u Božjoj prisutnosti. Da uživam da provodim vreme sa njim, baš kao što uživam da provodim vreme sa voljenom osobom. I to će me očistiti. I čišćenje nije moj posao. To je, to je Boži posao. Moje jeste da pogledam sebe, da vidim svoju prljavu duhovnu haljinu i da kažem, Bože, skini to i daj mi haljinu tvoje prave pravednosti, daj mi belu haljinu. Daj mi belu haljinu koja je očišćena krvlju Hristovom. I kad nas Bog tako pogleda sa novom haljinom, vidi Hristovo savršenstvo u nama i više nas niko i ništa ne može osuditi. U Jakovljevoj postanici čitamo da Bog ljubomorno čeze za nama. On nas ljubomorno želi. On čezne da ostvari taj odnos sa mnom i čezne za tim da još danas odlučiš da svoje GPS koordinate zakucaš, da te vode u njegovu prisutnost. Da, pre, da, pre, da preprogramiraš da pre svoje GPS koordinate, da šta god radiš u životu, uvek radiš sa njim u njegovoj prisutnosti. Jako, jako stavljam naglasak na to, zato što čovek ništa nije uradio u životu, ukoliko, ne provodi, ukoliko, ukoliko nije provodio vreme u njegovoj prisutnosti, ukoliko se nije čistio u njegovoj prisutnosti, ukoliko se nije punio na tom mestu. I to nije da se mi pomolimo ujutro a, i, i, pročitamo dva poglavlja iz Biblije, čisto da štikliramo. To, to je jedan konstantan odnos sa njim. Kada znate da je on tu u svakom momentu, kada spontano razgovarate sa njim, kada čitate, kada čitate Bibliju na takav način da, da se molite Bože, otkrij mi tvoju volju za danas sa takvom čežnjom, kada nam je stalo da na kreativan način negujemo odnos sa njim, da ga proslavljamo i da se ponašamo sa njim, ne kao sa nekom nebeskom figurom, nego sa realnom osobom koja je tu sa nama. To je moj, moja poruka za sve vas danas. Zakucajmo svoje GPS koordinate kod Božje prisutnosti.